Šta radite ovde godinama? Šta radimo? Malo se slađamo, malo obilazimo okolinu, malo kopamo po onom kamenjaru. A ponekad, kad se spusti neka tama, nalik na našu noć, posmatramo zvezde. Ja tvrdim da je zemlja negde tamo, a moj otac naravno ima suprotan kurs. E, onda se sa uzdasima setimo naših milih i dragih. Sad imaju toliko i toliko godina, imaju decu, unuke. Sad večeraju za istim onim stolom gde smo i mi nekada jeli. Sad pričaju i oni o nama. Posmatraju naše požutele fotografije i krišom plaču. Dodiruju naše stvari. Čuvaju nam tople zimske kapute. Kao da ćemo se mi jednog dana vratiti. Nedelje nam dolaze na groblje. Donose nam krampile, lale. Ljubičaste perunike, blede ruže, kutije ratluka, cigarete, svilene bombone, tanke sveće, kantice s vodom. E tu na groblju, svako od nas počinje svoj život iz početka. Prvi dan, drugi dan, prva nedelja, šest meseci, prva godina, druga, 10 godina, 20 godina. A onda polako počinjemo da umiramo i po drugi put. U sećanjima. Tužno.